Upoznajte novu Supercell igru koja nikako da izađe, konstantno dobija update-e, konstantno unapređuju, konstantno dobija nove stvari. Upravo u igru stigo update 4. I ja sada otvaram neku kutiju što sam dobio vešticu. Ja ni ne znam šta su ovde sve ubacili, milion nekih kartica ima. Neki pinovi, šta je ovo, neki trophy, road, chapteri. Šta je ovo neka strategija, taktika, nešto, tutorial, nemam pojma. Ovo je Supercellova igra koja treba da izađe ove godine. Međutim, konstantno, ali konstantno je odlažu, prave nove update-e. Ne znam šta da uradim, da li da bacimo ovo tu. I ovo ovdje imamo, da li možemo ovo da pobedimo, ajde, ja sam to, ja sam spreman. Okej, postavio sam Mortisa, Mortis iz Brawl Starsa, ne znam šta će on u Clash Royale, Clash Minio, dobro. Da vidimo, ovaj baca sad ovo, op. I ovog smo naboli. I ovog ćemo nabosti, ovo sam vratno pobedio, ali tako? Ja znam šta on stavlja i onda kao, aha. Dobro, prvo sam ga pobedio. Ma, daj da imamo sa šta će bude, jesam spreman, spreman sam. Okej, spreman sam im. Znači oni imaju četiri ova goblina. Ja mogu realno da ih sve stavim u jednu lidu, ne popijem ni jedno koplje, ali mogu da popijem sva koplja i neće mi ništa biti. Dobro. Izrokaše ih i to je to. Ovo je igra u kojoj postavljate trupe i one se same biju na tablu. Malo ovaj Ice Wizard ovde svojom rukom dole malo kvari elemente tu gde je moj miš. I ovako, a? Jel može to? Ajde vidimo. Jel će to raditi? Ja mislim da sam spreman. Znači ovo je neki kao tutorial nešto. Ovo su novo ubacili, više ovo nije bilo pre. Unapređuju igru, dodavaju nove stvari. Zanimljiva je igra, cool je, međutim nikako da izađe. Konstantno se nešto odlaže, treba nam ovo, treba nam ono, ajde vamo, ajde tamo, više. Ovo su napravili finu za novije igrače, kao malo da se upoznaju s igrom, da 3 levela sam evo prešao. I šta sad, jel dobijem neku nagradu za to, će li me nagraditi možda, Viktori? Ništa nisam dobio, jel, realno? A dobio sam, šargarepicu, 50 zlata i jednu kuticu. Opa, šargarepica i zlato i jedan ovaj, opa, dobio sam ga, dobro. Okej, nije loše. I sad možemo da idemo, aha, sad protiv Knightova se bijem, vidiš ti, aha, ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 kartica za sad. To je chapter 1, dobro, ovdje sam otičao jedan level u Trophy Roadu i dobio sam Ice Wizarda, okej. I vidiš kao idete po Trophy Roadu, ba imate moje klipove gde sam otvarao ovo i kupovao i svašta nešto dobio. Ukoliko vam je dosadno i ne znate šta ćete od sebe, odigrajte igru Coin Operated Carnage, jedno od najzanimljivijih igara na ovaj fazon. Koji je ovaj fazon, niko ne zna jer apsolutno ovakve igre nikad prvi ispravljene, a zato možete vidjeti prvi istraživati beskrajna nepoznata prostranstva, skupljati iteme, napadati bossove, skupljati najzanimljivije i najjače heroje i jednostavno uživati u opuštenoj igri Point Click Roguelike. Istraživačka igra, odlučavate nove stvari, jedete, healujete se, napadate, ratujete, jure vas čudna čudovišta i sve to na neverovatnim mapama sa sjajnim herojima. Coin Operated Carnage, igra koju ne smete propustiti ni slučajno, linka se nalazi ispod, skinite, kliknite, igrajte i uživajte, pogledajte samo koliko zabave možete dobiti igrajući ovu igru i uživajući, pogledajte kako to sve sasvuk heroj raste, pa bude jači, pa se bori protiv drugog, pa skuplja resurse i onda biva sve jači, sad jedan stradao, 3 na 2, da li će ovi pasti ili neće, sve to saznajte u igri Coin Operated Carnage, koju ne smete propustiti, link vam je ispod, idite brzo i skinite. Odigramo jednu, dakle imamo dva moda, imamo duel. Duel je jednostavniji mod, možemo da odigramo, da imamo, ovo su moje trupe. Ajde odigramo jedan duel, da imamo šta će se desiti, šta će se dogoditi, šta će bude. Dakle, igra je izuzetno lepo napravljena, izuzetno je dobra i zanimljiva. Međutim, Supercell niko da izbaci, valjda je nešto fališ. Znači, šta znači ovaj oblak? Ovaj oblak znači, poslaću te tamo iza, jel tako? Bacit ću te iza, jel to to? Launcha unit, da, ono ga baci kao iza. Ajde, bacit ćemo ga još jednom ovako jače, da imamo. Ovo će biti očajna taktika, ali ja ću baciti ovog s bombom i oni će svi, jel da? Da idu na njega, ne, niko ne ide na njega, zašto? Dobro, hoće sada krenu na njega, neće. Ajde, ovaj, baci se, teleportuj se. Pobegni, pobegni, nek biju ovog s bombom. Ovog s bombom nek biju, jao, neće nikog ubiti sam. Jao, kad pukne bomba, gotovo je. Jao, očajna taktika, bum. Nijog jednog ni ubio, ovo je krajnje očajna taktika, realno. Ovo je krajnje, krajnje moronska taktika bila od mene. Dobro, pa i sad ću staviti njega napred, a ovog ćemo da bacimo. On će vratno nekog da baci. Pa ću ja ovo ovde uraditi, bacit ću njega tu i nju ovde da je štitimo. I to je to, već će biti dovoljno, ajde vidimo što će se desiti. Okej, ostali smo njega ovde, kako on ima zvezdicu, ja sam njega upgrade, ja sam debil. Dobro, on ide. Oni neće krenuti, ja ne, minera, pravo ispod njega pada, ja mineru, op. I ovaj nije skočio na minera, nije. Hoće ovaj uspjeti to da ubiju sve, ja mi za neće. Op, ovaj puca, ovaj eksplodiralo, ovaj udara, ne, ovaj ne, pao je, jao, će ga ubiti.
ajde, ovo sam isto izgubio, ovo me pokido, brate, ovo me razavalio. Fali mi kartica, fali kartica. Da nekog odvuče, da mi nisu svi, sad su svi u jednoj liniji, to je očena taktika, ajde. Nikog nisam bacio, nisam, svi će očekuju. Dobro, jel ovaj dolazi? Ne dolazi, ni nikog bacio, okej, ovo će biti sad dobro. Ovo će, čim mi se biti dobro, ovo će pobegne. Pobego je, bio ovog vamo s bombom. Jel ovaj stradao, jeste najbolji mi je stradao. Ovaj puca, bum, bomba, op, pobio je dvojicu, ovaj skočio, ovaj se raspao. Da li će 2-1 biti dovoljno? Da li će 2-1 biti dovoljno, please? Please, ne, ovo će baciti neki štit, raspali i izgubit ću. Ne, jedan udarac me je trebao, ne, ja ne verujem. Ja ne verujem, ovo zla igra, izgubio sam, dobro, nema veze, ajde. Pazi, ovo za jedan klik, a sljedeći bih ja 100%, 1000000% pobedio. Okej, izgubio sam ga, poduo sam ga, rešio sam neki quest, dobio sam šargarepicu i 30 zlata. Nisam uopšte zadovoljni, očičali smo kutiju. Ovdje i u kutiji smo dobili 2 ova heroja, ništa nam to ne znači, realno. Ima još jedan mod koji se zove turnir, ili ti rumble. Turnir igrate i onda se rumblujete, onda igrate kao vi protiv ovog, pa onaj protiv ovog, pa onaj tamo, onaj vamo, igra se 8 igrača, mislim da je bilo 6, ali viš sad je 8. Da li će mi naći igrače, da li će protaći protivnike, da li neko igra ovu igru, da li vi igrate ovu igru, vjerojatno ne igrate, jer da bi igrali ovu igru morate biti u Norveškoj, Švedskoj, Finskoj, Kanadi, Indoneziji, Marsu, Jupiteru, Plutonu, asteroidskom prstenu i morate biti na planeti XR27G. Ako ste na tim mestima onda možete igrati, ako niste onda ne možete. Joga! Našlo je meč! Interesantno. Ajde vidimo. Okej, staćemo sa šta je ovo. Revive mini with 6 HP. Vidimo šta će dogoditi. Dakle, taktika. Ajde vidimo. Taktika. Okej. Vidimo. Bio ovog sklopljiva. Ovo je se nešto zalupeto. Dobro, stiće bombu. Bomba puca. Dobro ga je skinula, i sad misli da je to to, misli da je to to, oće ovdje, zgoči, oće, ubio ga je, i oće da izrokamo, i bravo, prvu rundu smo ga dobili, ovo je bila odlična taktika, sjajno, nevjerojatno dobra taktika, ovo je sve bilo super, bravo, ja sam pobedio i neka dvojica pobedila, jedan je ispao, okej, ja imam jednu pobedu i borim se s ovim što ima jednu pobedu, se bojimo s ovim što nemaju pobede, ajde vidimo, s ovim što ima pobedu, okej, i moju će to biti, okej, ali pojma što sam stavio, onda nju oživljava, nemam pojma, glup sam jako, ali ajde, valjda će biti okej, on je bacio princa. Dobro, princa biju trojica, ovamo se biju dvojica, dobro, ovaj s bombom neće nešto puno uraditi, bomba puca, ovaj je pobego, puće ga, boj, razvalit ćemo ga, nećemo, oćemo, nećemo, onako baci ono koplje, razvalit će nas sve, neće baciti koplje, druga pobjeda za redom, može, idemo, let's go, let's go. Dobro, ajde, probat ću ovako, ne znam šta će desiti, ali ajde, ovo je jako glupa taktika, ali dobro, dimo šta će bude. Oni su i sve stavili na sredinu, dobro, to nije baš tako dobro, pa taktika i pametna, jer će ova da mu umre, ovdje će pukne bomba. Ovo će se skinuti s pola helta, ovo će biti s leđa, ovo ide malo napre, malo nazad, ovo možda se oživi, ali ovaj je izlomljen. I pobedili smo tri partije za redno smo pobedili, sad za finale verovatno ili za pobedu, ili sad ćemo da imamo dvojice, su još pobedila, koji će proći dalje, da vidimo. Ne, ja i ovaj opet se borimo, ne, on je tamo s druge strane, ja sam s ove strane, sad se borim s ovim Zoromanom. Nju, ma da, samo ti pucaj, lutko, samo peglaj, ajde vidimo. Znaš će odalič, kakva će ova taktika biti i strategija, da vidimo, dok ćemo da doguramo. E, okej, ovaj promašio koplje, nema veze, šta je ovo, kakva je ovo kraba, a to je Mega Knight kraba, vidio sad će ovo pukne, bam, odlično, eksplozija, troji smo ih zveknuli, jel ovaj tam udara, nekog udara, healuje se, puca, ovi rokaju nešto, da će nekog ubiti, nikog ne ubiju, sada jedan je pao, da li ćemo izdržati do kraja, pao je drugi, sada su još dvojica, pao je treći, ovaj s bombom, zadnji, pobedili smo i otišli smo u pravu finale, pravu finale, ja sam zaslužio Patrika. I Patrik će da me oleši i 100%, Patrik koji je izgubio možda 5, a ja nisam izgubio jednu, on će da pobedi jer možda ima jače kartice ili tako nešto. O ne, ovo je očajno, očajno, fuck, ubit će kopljima, neće. No, ovo je promašio koplje, dobro. Aj, ovo će biti jako zeznuto, ovo će biti, ovo je mora da pobegne, ovo je mora da ode. Kako se to skinuo, ovo nikad nisam vidio. Pucaj, upucaj, pucaj, ubijaj ih. Jednog je ubilo, dobro, ovo će moje strati, bomba puca, pukni bomba, bum. Jo, možda treba bombu da upgrade, ovo je bila savršena bomba, oni su dobili neku brzinu. Jo, koliko je ovo udarac bio, šta je, ovo će ovo izdržati, neće. Potrkat će ovi moji. Jer je pao, o ne, hoće ovo biti dovoljno živo da ih pobija. Oh, please. Hoće, ubila ga je, moj mora isto strada, ona ima oživljavanje, mora gubije, ubila ga je, zadnji udarac i uspela je. Osvojio sam turnir, ljudi moji, pobedio sam. Ubio sam Patrika za jednu dlaku malu sitnu i osvojio sam pehar, mislim nema pehar, verovatno 10 trofeja, 20 zlata, sam dobio neke nagrade, nešto. Dobio sam šargrepicu i 30 zlata, isto kako kad sam izgubio malo pre. I dobio sam šta, 100 zlata.
ova igra će biti najbolja igra, ali neće vam davati ništa u igri. Šalim se! Napišite i koliko vi se sviđa i koliko ocenjujete ocenom igru Clash Mini. 1 do 10 ocenite. Like na video, subscribe na kanal, napišite da li jedva čekate da ova igra izađe. I da li mislite da li će ikad izaći, ikad da sve je ikad u životu, da li će ova igra izaći, da ili ne, u komentare. Aj, čao!